Naravno, zemljače. Naravno, zemljače, da teraj vozi samo dalje. Naravno, zemljače, samo teraj vozi dalje. Neće se Remi! Joj! Vi si vidio patuljka, neće Remije! Meni ovakvom čoveku da ne daš Remi! Sad ću da te vodim na more, zemljače, ovde! Mo, zemljače, sad si ti vođi na more ovde, zemljače! Prepodne ću te, vodim na more ovde! Dobro? Šta ću ti igraš? Gde je petica u tikvu? Gde je petica u tikvu? Tikva! Tikva sistem! Uđi unutra, Dejane! Ćuti! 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 Sad ja vozim! Sad ja vozim! Sad ja vozim! Moram ja da ga odvedem u pozorište, da mu kupim kokice ovde! Kokice! Dođi, dođi! Dođi kod Dekija! Dođi kod Dekija, nećete biti Deki ništa, veruj mi, ovo se zove izgradnja mosta, gospodine intermajstore, ovo se zove, zemljače, izgradnja mosta, prvi deo, drugi deo, treći deo. Da mi ne bi pala, dobro je da mi ne bi pala, da mi ne bi pala, good game, da mi ne bi pala, ima sam...